Boris Jonáš osvojio je bronzanú medaľu na Kupu Vojvodine održanom 11. oktobra u Beočinu. Dejan Krkľuš i Aňa Matuš nisu uspeli osvojiti medaľu, dok je Angelia Simin odustala zbog bolesti veče pre takmičenia. Ostali takmičari nisu nastúpili zbog besparice. Ceo takmičarský pogon će nastúpiti 18. oktobra na takmičenju u Kovinu, za kojim neće trebati registrácie. Dan pre toga, 17. oktobra, na Beogradskom pobedniku će nastúpiti Angelia Simin i Dejan Krkľuš.